U četvrtak i petak smo bili gosti škola iz Sofije, to je profesionalna gimnazija za ekologiju i biotehnologiju, sa kojom imamo već osmogodišnju saradnju. 10 učenika i 5 nastavnika naše škole su bili gosti pomenute škole iz Sofije. Saradnja se ogleda u eto, razmeni iskustva, da vidimo i mi i učenici kako funkcioniše jedna slična škola u Sofiji, škola u području rada hemija, zaštita životne sredine, to su im profili koje one školuju, farmacija, dosta slična nama, hemija pre svega. Imali smo priliku da prisustvujemo njihovim časovima, znači imali smo izuzetno interesantne časove, laboratorijske vežbe, prvenstveno iz hemije, bili smo na času gde su eterična ulja predstavljali kako se dobijaju iz raznih biljaka, bili na pojedinim ogledima iz hemije, što je dosta interesantno bilo i našim nastavnicima i učenicima, jer su mogli dosta to slično, dobar deo toga uče i oni ovde kod nas u školi. Imali smo prvog dana i jedna sportska druženja, takmičenja u stanom tenisu, u šahu, tako da sve u svemu je prošlo dosta dobro, zadovoljni učenici i nastavnici. Drugog dana smo imali priliku da posetimo botaničku baštu u Sofiji, što je bilo izuzetno zanimljivo. Smo imali priliku da vidimo jako interesantne biljke. Sve u svemu, ta saradnja je dobra i za učenike i za nastavnike. Učenici su po tradiciji bili smešteni kod svojih domaćina učenika, imali su prilike da vide i Sofiju, malo da upoznaju, da prođu, da upoznaju centar Sofije, upoznaju kako žive, kako rade i mislim da su stekli prijatelje sa kojima će se dopisivati, družiti. Na proleće očekujemo da oni dođu kod nas. Da li ste vi možda razmišljali o tome da sa tom školom napravite neku saradnju u vidu nekog projekta? Jesmo, nešto smo, mi smo i radili, mislim to nije bilo neka, radili smo, pre nekoliko godina smo napravili jedan projekat koji je odrađen, gde smo mapirali divlje deponije u našoj opštini, oni na njihovom delu Sofije, i to je tako urađeno kao jedan plakat gde su obeležene te divlje deponije koje su tad postojale. U planu je da uradimo neki projekat koji bi bio finansiran od strane lokalne samouprave, odnosno preko granične saradnje.